Dobro jutro kolege ribolovci i ljubitelji prirode, dobrodošli u novi video. Evo posljednja dvodnevna kampanja u ovoj 2025. godini. Nalazi se sa nekoliko drugara na jezeru Berčmenska bara. Imamo klasične zimske uslove sa niskim temperaturama. Voda se dosta ohladila, a nalazimo se na jezeru koje nikako nije zimska voda, tako da ćemo morati u Raški da se potrudimo da prevarimo neku ribu. Drugim rečima, svaka riba ako dođe, bit će zlata vredna. Što se taktike tiče, zaista mislim da sada nema svrhe baciti neke ogromne količine hrane, privlačiti i primamljivati ribu, već najbolje bi bilo da se pronađe mesto gdje bi riba mogla da bude i sa nekim manjim količinama hrane nekako je privući na naše mamce. Našao sam otprilike dve neke pozicije, po dva štapa ću rasporediti, levo ka poziciji broj 10, a pecam poziciju broj 11 i desno ka poziciji 12, također dva štapa. Što se mamaca tiče, vidjeli ste sigurno u prethodnom videu, donio sam neke stvarčice iz Engleske, hoću ih testiram i svakako mamci manjeg prečnika, znači nekih 12 do 14-15 mm. Tu su Scopex Squid, tu je Monster Shrimp, tu je Bloodworm Stikjev, prva dva su nešovi i probat ću ili jagodu ili krabu na četvrti, tako da krećem sa tim. Neću odmah prihranjivati, već sam zakačio po PVA vrećicu na udice, pa ću za jedno sat vremena da krenem da bacim nekoliko raketa na oba hranilišta. Što se udica tiče, naravno manje udice, šestica, maksimum četvorka, čak razmišljam imam neke udice za feeder u veličini 8, da možda probam čak i to, jer ako i dođe do nekog griza ne verujem da će to biti nešto ubitačno. Riba sad ako uzima mamac, to će biti mlitavo, tako da zaobišao bih veće udice. Ukoliko to niste do sada uradili, možete zapratiti naš kanal, možete nas zapratiti na Instagramu, a ukoliko niste pogledali prethodni video, bacite pogled da vidite kako možete dobiti neke pohvale. Dobro, tačno na metar. Dok vi blejite, brate, tu ja pecam. Spot sam napravio miks peleta, kuruza, šećerca i bojila. Malo sam zalio to prelivačem, pa to dimi u vodi. Bacio po 5-6 raketa na oba spota. Ne želim da pretrpavam hranom obe pozicije, tako da eto, da vidimo da li će neki šaran da priđe na ovo hranilište. Evo, par sati smo na jezeru, nažalost nema nikakvih dešavanja, samo je Deki na poziciji broj 8 imao jednu ribu, neće da kaže na šta je došla, ali ovdje imamo da predstavimo jedan jako zanimljiv uređaj koji evo nama će prilično ulepšati boravak na vodi. Naš drugar Johnny ima jako zanimljivu stanicu za kuvanje, pa idemo da vidimo o čemu se radi. Johnny, o čemu se tu radi? Ovdje se radi o kuvanju ćevapa na Foxovom kukveru novom. Pa tu ima i masti, a? Malo samo da ga zamasti. Jako zanimljiva stvar. Dole ide plinska boca, sama stanica za kuvanje i gore imaju nastavci plotna, roštilj i ima vok. Pravi koliko na 5 komada. Tu je Roksi, uživa. Imam ga Deki. Jedini je uhvatio ribu i neće se družiti s nama. Neće kaže da je iz druge strane da vi kako se pali.
Ne, ja sam kažem kad ribu. Ti je rekao moj intimidat. Evo, pošto Šaran neće da jede, hoćemo mi. Voksi. Samo Deki može da kaže na tu temu. Ćao. Njao. To je to. Ćao mačka. Evo, završili smo sa jelom i prilično je sad teško raditi bilo šta vezano za ribolov, obzirom da nam je pao pritisak, ali rešio sam da prezabacim. Probat ću sada i sa citrusom i sa čuvenim krilom, naravno, koji je svuda davao ribu. Pa eto, da vidimo da li će sad da se javi neka riba. Donao sam nekih stvarčica iz Engleske i definitivno najjači utisak ostavile su ove nešove udice koje su oštre, a ima neke kopije koje su isto dobro pokazale, ali čini mi se da su ove drastično oštrije. Zaista rekao bih da su sjajne udice. Ne, naravno nakon prezabacivanja poklopit ću obe pozicije sa po 2-3 rakete i to je to. Tako lepo bacati, brate, kad nema vetra od tata. Evo ga drugi dan na jezeru Bečmen. Vreme je bilo toliko loše da sam ja ipak odlučio da se vratim kući, pošto mi je jezero vrlo blizu, da prespavam i evo me ponovo na vodi. Nažalost na 6 pozicija i 25 štapova ukupno. 2 ribe, juče oko 10 časova Deki imao jednu i jutros oko pola 7 Johnny na poziciji broj 12 drugu. Tako da idem da vratim štapove u vodu i da vidimo da li će neki šaran da se prevari i da dođe na mamac. Kaže nešto o opremi na koju danas pecam. Tu su 3 štapa Century NG 12 fita 3,5 libre i jedan CarPro Kratos Evo, mašinice Shimano Medium Bait Runner XTA, ProLogic Fulcrum indikatori, Hirisi swingeri i rod pod je CarPro CP 6155. Mala vidi. Ovi momci iz Broda pecaju jedini. Šaran ima možda kilo i 200 grama. Lepo, to je bodivljak. Evo drugi dan, već je podne, igrao sam se malo i sa bojama i sa aromama. Čak sam na 2 štapa promenio lokacije, približio malo, jer je tu bila malo primetnija aktivnost ribe. Međutim, i pored sve upornosti, nažalost za sada nema nikakvih rezultata. Imali smo ukupno 3 ili 4 ribe na 25 štapova, ali obzirom da riba slabo radi, idemo da se prepustimo čarima roštilja. Ovaj put na repertoaru imamo kobasice, pljeskavice, pa ako Šara neće da jede, mi ćemo se malo gostiti. Ovdje imamo naših groških majstora i glavne zvezde Mačke. Kobasice i pljeskavice. Donka, kako napredujete? Dobro, polako, ali sigurno. Malo i gotovo. Imamo i nezvane goste. To je dobro stvar, samo treba se zaštiti s jedne strane da mogu hladiti. To je malo baba za kafe, vidim? A tvoje i kurac rekao moj naš idi djavole.
Taman si se ponadao. Tako mi je zvuk. Sve po cigare, gore, ono po cigare. I evo polako, ali sigurno i ova kampanja se približava kraju. Pecanje očekivano nije bilo nešto, zapravo bilo jako loše, ali smo se jako lepo družili. I evo jedini momak kome se upornost isplatila, imao je 2 ribe. Deki, on sad ide na brod, opet ga neće biti dugo. Šta imaš da poručiš kolegama za sledeću godinu? Kolegama, pa uspešniju godinu nego ovu svakako. Dosta izlazaka na vodu i to je druženje, tako. Hvala Deki puno. Ukoliko to niste do sada uradili, zapratite naš kanal, zapratite nas na Instagramu. Još jedno druženje, verovatno za zatvaranje sezone tamo 29. decembra i onda dolazimo u novu godinu. Veliki pozdrav i bistro. Bistro. Hvala.